postavio je direktno pitanje. Nakon što je Stanija Dobrojević izjavila da je Anelija Ahmić radila u Bujanovcu, ova informacija je dospela u Belu kuću. Od tog momenta se spekuliše u realitiju da li je Aneli radila kao Animir dama. Marka Njuševića Janjoša je kopkala ova situacija pa je rešio da direktno pita Aneli da li je bila u Bujanovcu. Ja kad sam nervozna, ja se ne iskaljujem na tebe, ti si nešto nervozan večeras, rekla je Aneli. Kad nam bude mirna glava, moći ćemo lakše da nastavimo. Samo polako opusti se. Sve će da se reši, rekao je Janjoš. Čuj ti, on stavio našu sliku iz Bujanovca, a mi bili u pubu u Sarajevu. Ja ne znam ni šta je Bujanovac, o čemu se radi tu. Ne znam šta tamo rade, pitala je Aneli. Sad se kao ti praviš luda, ne znaš gde je Bujanovac. O tome se ovde pričalo i ti se sad praviš luda. Evo da te pitam, jesi li bila u Bujanovcu, pitao je Janjoš. Pa jel ti znaš neki grad u Hrvatskoj, evo da ti kažem. Tako ni ja ne znam gradove u Srbiji. Nikad tamo u životu nisam bila, rekla je Aneli. Inače, Stanija Dobrojević već mjesecima unazad ratuje sa aktualnom takmičarkom elite Anelija Ahmić, pa je iznela detalje o aferi Bujanovac. Aneli je bila sa istim muškarcem sa kojim je bila Aleksis Bujanovca. Aneli je isto radila tamo u Bujanovcu. On je nju strpao u kamion i otišli su u Švajcarsku. Njoj su valjda trebali neki papiri, čak sam čula i da je radila za tarifu neke nenormalnu. Asmin je sve vrijeme dobijao veliku podršku i čak mu je Instagram poludeo. Cifre su bile vrtoglavo rasle, rekla je Stanija u emisiji Pitam za druga.